Ponekad sve što ti treba jeste da jedna osoba veruje u tebe. Ne da ti kaže šta da radiš, ne da ti reši problem, već da stane pored tebe i kaže tiho, ali odlučno, hajde, idemo ponovo. Sagradiš nešto, padne. Kreneš opet i opet padne. Sad zamisli da neko stoji sa strane i kaže ti to nikad nećeš uspeti, koliko bi još imao snage. A sada zamisli da neko pogleda sve te tvoje pokušaje i kaže ej, već je palo više puta, hajdemo ovaj put zajedno. To je snaga, to je podrška, ne moraš sve sam, nekad ruka na ramenu vredi više nego ceo svet. Lepo je kad veruješ u sebe, ali kad neko veruje u tebe, zajedno s tobom, to menja sve. Zato ne traži savršenstvo u ljudima, traži one koji ostaju kad je najteže.